Da li se globalisti kriju iza i vakcinacije i kakav je vaš stav po tom pitanju? Da vam kažem, ja nisam protiv vakcina. Ja sam vakcinisan, moja deca su vakcinisana, ali svi mi malo stariji znamo da kad smo primali vakcine, to je bila jedna, dve, tri vakcine i moja deca su tako primala. Ovo što sad imamo je očigledno ludilo. Da farmaceutska industrija hoće da kaže da priroda, imuni sistem čoveka, to sve bez veze, nego oni imaju rešenje, pa valjda svi treba da pođemo po taj, jednostavno, to nije tako. Mi treba da radimo na zdravlju nacije, na pravilnoj ishrani, na životu koji u sebi podrazumeva fizičke aktivnosti, mnogo šetanja, prirode, životna okolina koja nije zagađena. Znači, to su stvari kojim treba da se posvetimo i jačanju imunog sistema. To je odgovor na sve te stvari i naravno medicina ima veliku ulogu u tome da bolje zaštitimo naše zdravlje, ali sve potiče od toga, od svakog čoveka i njegovog zdravlja. Tako da je to jedno veliko ludilo. I želim da mi iznesete vaše mišljenje o povezanosti Bila Gatesa i vakcine, naravno. Prosto želim i vas da čujem. Šta imate da kažete po tom pitanju? Da li izražavate sumnje u kvalitet vakcine budući da iza istoriju? Da vam kažem ovako. Ja neću se vakcinisati. I to je moj izbor. Ja nikog neću ubeđivati da se ne vakciniše. Svak treba da donese odluku sam za sebe i dobro je da je država obezbedila vakcine za građane. Dobro je da građani imaju izbor. Nemaju baš pun izbor, pošto nema isto vakcina od svih proizvođača. Uglavnom se gura kineska. Međutim, to treba da bude izbor svih ljudi. Naprimjer, moja majka je svake godine želela da se vakciniše protiv gripa. Ja se nikad nisam vakcinisao protiv gripa. Mislim da to nije dobro. Međutim, to je moje lično mišljenje. Ja nisam lekar. Ja razgovaram sa lekarima ili informišem se. Tako da je dobro da se obezbede vakcine ljudima i da svak donese odluku o tome. Ja neću se baviti propagandom protiv. A što se tiče Bill Gatesa, mislim, meni je prosto neverovatno da je jedan čovek koji praktično nikakvu školu nema, nikakvo obrazovanje nema, koji je čak i loš programer, ja sam programer, da vam ne pričam o tome kakav su operativni sistem napravili, on je jedan uspešan i pametan poslovan čovek i ništa više od toga. Koji polaže ogromnim bogatstvom i koji je odlučio da veliki deo svog novca uloži u vakcinu, u Svetsku zdravstvenu organizaciju, u plaćanje svih ovih instituta koji su pogrešne procene dali o tome šta će koronavirus da uredi čovečanstvu. Ljudi ne znaju to, ali svi ti eminentni svetski centri koji su izbacivali prve pretpostavke, koliko će ljudi da umre i tako dalje, su došli od onih organizacija koje se direktno finansiraju njegovim novcem. I to ne malo, nego imaju većinu financija dobijaju od njega. I s druge strane, recimo, Svetska zdravstvena organizacija većinu novca dobija od njega. On više novca daje tamo nego bilo koja druga država na svetu. E sad, taj novac bi mu, koliko god novca da ima, bi nestao. A da malo razmislite, kad neko ima toliku količinu novca, radi se o milijardama, odnosno bilionima dolara, jedini način da vam taj novac stalno raste je da ga investirate u nešto veliko. Jedina velika stvar je, recimo, milijarde vakcina i takve neke stvari. Onda je on praktično se bavi propagandom, odnosno ekonomsko-propagandnim programom, odnosno reklamama onoga u šta je uložio novac. Pa znate šta, ako postoji konflikt interesa, to je to. Tako da ne obraćam mnogo pažnju na njega. Ja mislim da je i većina ljudi već shvatila čime se bavi. To takođe ne znači da su sve vakcine loše, da vakcine ničem ne služe, ali činjenica jeste da ove vakcine nisu dovoljno ispitane, da se ne zna koje sve posledice mogu da imaju. Ja razumijem i sve. Moje obrazovanje je iz prirodnih nauka. Naučni pristup je jedino što znam. Ali znate šta, ne postoji naučni pristup u kome ne postavljate hipoteze i pretpostavke koje proveravate, to nije nauka, to je dogma. Ako samo branite ono što znate i bežite od teških pitanja, to nije nauka, to je dogma, a time se bave, pokušavaju dogmu da proglase naukom. Nauka je postavljate teška pitanja i tražite odgovore na njih, nekada su vam pretpostavke pogrešne, i idete u to sa tim, ali morate da ispitujete i da tražite odgovore. I očigledno je već većini ljudi da ne da nemaju odgovore, nego nam daju neka ludačka objašnjenja za stvari koje zaista nemaju nikakvog smisla. I onda naravno ljudi traže neke odgovore,
A onda vam podmeću ove raznorazne kvazi jeli, ljude koji vam kažu da je zemlja ravna ploča i ujedno vam pričaju neke istinite stvari, time stvarate sluđenost naroda i to je očigledno rađeno planski. Tako da ja ne bi se bavio sa njim. Činjenica je da ove stvari koje sam ispričao, da ovo nije dobro ispitano, da u stvari rade eksperiment nad nama. Većina tih vakcina i nema dozvolu, nego ima neku privremenu dozvolu, što znači da je praktično eksperiment se sprovodi. I svi koji se bave ovim znaju da se jedna vakcina pusti među stanovnike, pa to su godine i godine ispitivanja. I sad je to sve kao zaboravljeno i mi to radimo na neku brzinu. Ja mislim da je to jako pogrešno. S druge strane, takođe je činjenica da ni jedna zemlja ne proverava vakcinu, nego veruju proizvođačima na reč. Ovo je tragična činjenica. I ovo radimo u mnogim oblastima. Država Srbija nema ni kapacitet. Ne zato što ne može da ima kapacitet, nego što je odustala od toga da gradi kapacitet, da proverava, recimo, kvalitet lekova, vakcina. Da ne govorimo o tome da se jedni proizvodi plasiraju u zemlje, recimo, Nemačke, a taj isti proizvod pod istom markom, kudi kamo lošije kvaliteta, dolazi u Srbiju. Vakcine takođe, to je pokazano i dokazano. E to su neke stvari gde bi država morala da štiti građane.